Dobar dan, dobri ljudi, ako ste se ikada pitali kako da budete pravi baja, evo vam rešenje. Kupite naočare za sunce koje će učiniti da budete pravi baja. Umeđu vremena mi ćemo kupiti nešto za palačinke, uspud ću vam pokazati kako izgleda supermarket u Meksiku koji je pod uticajem Amerikanaca, znači isto koji naše rode i mode i ne znam šta. Ono sve veliko, sve na jednom mestu. I tako, svi ćemo polako biti u milosti monopola nekoliko ljudi. Ovde, nažalost, uopšte nema pijace, tako da suludo je da na jednom ostrvu sa gomilom siromaha nijedan siromah nema da ono pravi hranu u svom dvorištu. Ima masa ljudi, imaju dvorišta, ali ne znam, ne prve hranu u njima. No, ne gaje ništa, ne znam šta da im kažem. Ali što mislim da je važno svima, je... Evo, ne znam, ona, 70 dinara su kilo banana, znači, eto, bar nas na tu nisu odrali. Ono što je važno svima je naći gomilu dobrog i finog i slatkog i voća i evo, nađite što god vam da vam odgovara. Ja ne raspravljam koje voće bolje od drugog ili ako neko kaže da više voli povrće, okej, okay, nek više voli povrće. Ali samo je važno što više toga i voće, povrće, gljiva, što prirodnije, tim bolje. A, vidi, imaju male šitake. Jom, jom. Eto, to možda pojedem. I veliki portobello. Šta kupiti? To je dobro pitanje. Šta vi kažete? Šampinjon, šampinjon. Portobello, šampinjon. Ne piše uopšte koliko će me odrati za ove šitake. Ali dobro. Biće dobro za slane palačinke. Evo, pokušam izbeći ambalažu, tako da kupujem sve što je zapakovano ovako u manje ambalaže. Ovo bi trebalo biti... Evo, šta će bo? Evo, kupit ćemo gomilo blitve. Zaboravio sam ono kesicu, inače bih kupio krompir. Ali dobro, nema veze. Zaboravio sam one reusable bags. Ali imam ove, ali nemam ih za krompirčiće. Ali svejedno, idem da kupim, hoću da kupim neki sokić. I možda kupim badem umjesto bademovog mlijeka. Ajde vidimo gde je badem. Pa onda mogu u blenderu da stavim badem i vodu umjesto da stavljam bademovo mlijeko. Ono, direktno pravim svoje bademovo mlijeko za palačinke koje sad već jako volim. E, vidi, vidi. E, ovo je mango. E, to je mango. Sad, kad je ovako, kad ima tačkice i kad je malo mekan, e, to će biti. To će biti voće. Koje treba kupiti. A ne, kao što je kupljeno, onaj tvrtka s mango. Prethodno u kući. Znači, ovo je kako će biti odličan mango. Mango isto kao i avokado, treba da bude malo mekan kad se kupuje. I onda će biti odličan. I hajde da vidimo ovde gde imaju pistacio. Wow. 599, to vam je 59, 30 dolara kilo. 30 dolara kilo pistačija, wow. Pa dobro, ni ja nisam toliko lud. Na kraju će biti jeftinije kupiti mlijeko od badema nego badem. Što je ovo? 69, 119. Gde nam je badem? E, vidi, soja. Ili edamame.
Boga moj. Ne vidim. Ne vidim gdje je badem, pa se šta je tu je. Ja nažalost nisam zero waste, ali evo pokušavam da bar uzmem umjesto jedne ovako pakovanje od 2 litre. Pa ajde bar bude malo manje ovaj da se zagađuje okolina. Evo uzet ću mango i šta još, mango i pinja, odnosno ananas. I hajde da li da kupujem mlijeko od badema ili da nađem negdje badem, gdje bi badem mogao biti. Evo, ovo je $2 litrice mlijeka od badema. Koliko njemu može biti badema? Evo na 100 ml. Ingredients. Ajde da kažem da je to 100 grama badema, ne može biti više od 100 grama badema. Ajde da nađemo badem. Ne sviđa mi se da gledamo ono ingredient list of... Dobro. Ako ne nađem badem, vratit ću se ovdje. E pa baš se mi našlo, evo ima badema, ali evo. Znači, ovo je šta, 60 grama badema. I na kraju isto tako pakovanja koliko je u onom. Tako da ne znam koliko mi se to uopšte isplati kupovati. Evo, ovo je 100 grama za 40. Tako da je na kraju isto kao i da kupim mlijeko. Nemam pojma. Ajde ništa, kupit ćemo onda badem ovo mlijeko. Evo, našao sam stvari bolje rješenje. Kupit ću najobičniji nut mix. I od njega ću praviti mlijeko. Tako će biti lakše i meni. A kupio sam i neki cereal. A sad nam još ostaje da nađem brašno. Jer od brašna ću praviti vrhunske palačinke. Što u stvari jeste bila cijela ideja ovog dolaska. Jer mi je ponestalo brašno za palačinke. Ja uzet ću... Imaju lepo integralno brašno. Što je, zašto je ovo 17, a ovo 12? Svašta. Jedno i drugo integralno. Nemam pojma zašto je jedno 17, a drugo 12. Ali dobro, kupit ću ovo za 12. I to će biti gomila, gomila. Palačinki. Ah, yes! I eto ga. Pošto inače baš nešto ne koristim, to mlijeko bit će dobro sa ovim oraščićima i samo ću to spapčiti, bit će ono oraščići i sad mi još treba prašak za pecivo, ali toga još uvijek imam. Tako da, super. Evo, ovo ne treba nikad kupovati, ako imate mozga. Mislim, ono, bolje nego kupovati sir, ali samo zbog toga što u siru ima i hormona. Eto, time smo završili kupovinu, sad idemo kroz predao sa gaćicama da bismo došli do kase. Hvala što ste gledali video Čiče iz Rogače. Počašćen sam vašim prisustvom i